Poznati umetnik i učesnik X Faktora Stefan Koković snimio je svoj prvi spot za pesmu Panika. Radnje spota odvija se na više lokacija, a glavno dešavanje u predstavničkom klubu Julian Loft. Mi vam prenosimo utiske, ali i delići atmosfere. Stefan Koković, mladi umetnik, prisutan je u fotografiji, muzici, modi i deo je one generacije koja sve svoje talente uspeva da promoviše, prezentuje, ali i da vrlo uspešno barata njima. Stefane, nalazimo se u prelepom ambijentu popularnog kluba Julian Loft na snimanju tvojeg najnovijeg spota. Pesma je bržeg ritma, da li možemo da očekujemo neke vratolomije koje su prvi put viđene na našem prostoru? Možeš li nam nešto više reći o tom? Da, pa imao sam sjajnu podršku plesne grupe Uve Dance, tako da smo se spremali zaista duže vremena i glavobolju sam im zadavao, moram da priznam jer nisam baš dobar učenik što se plesa tiče, ali definitivno mislim da će spot tako dobiliti neke super dance scenama i bit će zahtevna koreografija, bit će akrobacija, tako da sam i to naučio, ali mislim da ne bi trebalo da dodajem više, da će ljudi imati zaista šta da vide i da budu možda u sekundi još oko kada budu vidjeli mene koji radi neke akrobacije, bacam pasačicu u vazduh i sl. Pored muzike baviš se i fotografijom, koja je ujedno i tvoja primarna profesija, tvoja prva ljubav. Kada si počeo da se baviš muzikom i kako se postižeš? Pa ja sam se muzikom bavio zaista odavno i to je nekako bila moja velika ljubav i ja sam hteo da budem pevač i kad sam bio mali rekao sam to je jedina stvar kojom ja želim se bavim. Ali onda je to taj splet nekih životnih okolnosti me naveo da se preusmerim na fotografiju, što je opet jedan vid primenjene umetnosti i zato mi je drago jer sam ostao nekako dosledan sebi. Tvoje fanove definitivno interesuje i kada će poznata pevačica Mina Jaković stati pred objektiv tvoje kamere. Da li će do te saradnje doći? Da, to je najčuvenije pitanje. Sad, od kada je ona izjavila to u prvoj emisiji? Da, doći će. Jednom prilikom svakako. Mi smo i pričali o temi koja bi mogla bude za neku moju narednu izložbu. U narednih par meseci ću i napraviti tu svoju treću samostalnu izložbu i ja se nadam, čak mogu da je kažem, neću kažem ko će sigurno jer kao moramo još da potvrdimo to, ali eto neki 90% će Mina biti jedna od učesnika te izložbe. Za sam kraj Stefana smo upitali koji su njegovi planovi u narednom periodu. Moram da kažem da sam trenutno okupiran dosta ovim spotom i singlom i promocijom istog. I naravno kada mislim je moja draga prijateljica Ana Štajdohar umešala svoje prste i odradila fenomenalnu muziku i tekst za ovu pesmu, to mora da zvuči dobro. I to su bili Mario Milivojević i Nikola Demonja koji su odradili aranžman. Tako da to je trenutno glavna okupacija i imam liniju majica sa Horvatom Čagljom, učesnikom Velikog brata. I to zaista isto lepo ide, tako da nekako šta god da sam počeo da radim, uspelo je i ja sam zaista srećan da ne ureknem, negde kucnem, ali eto, mislim da je to trenutno ono na čemu radim i čemu će se posvetiti u narednih par meseci, pa ću da odem na odmor i onda ću da vidim šta ću dalje. Napravit ću neku letnju pesmu svakako.